Dobro večer, dragi gledalci televizije Pinki. Dobrodošli u 133. emisiju koja se zove Maksovizija. Maksovizija je zato što sam ja Mini Maks, a moji gosti su maksimalni zato što su tako se rodili i šta da rade, ne mogu sada da se menjaju. Ovako je čuveni Mini Maks poželao dobrodošlicu svojim gledalcima i to više stotina puta. Veliki čovek, još veći novinar koji je potpuno promenio tok radija i televizije u vremenu u kojem je živeo. Voleli su ga prijatelji, publika poštovala. I zato ga sada, 19 godina od smrti, čuvaju od zaborava. Objavljeno ko će biti gosti, gosti su naravno maksimalni. Jedno vreme postoji Domiće i drugo vreme posle Miće. Miće je bio šmeker veliki. Bio je divan, bio je jedan veliki gospodin. Svi su ga voleli. Mi se sreo čovjek kako što je bio on. Rođen je u mestu Lipnica, nadomak Kragujevca, gde je završio osnovnu i srednju školu. Studij je započeo na Pravnom fakultetu u Beogradu, ali ga nikada nije završio. Ljubav prema novinarstvu je pobedila. Svake nedelje od 12 do 2 specijalni deluks program tačno u podne. Tup, tup. Karijeru je započeo u Radio Beogradu, gde se brzo izdvojio kao nekonvencionalni voditelj koji je u programu pričao šale i viceve. Dragi moji i ostali prisutni i opravdano odsutni, dobar dan, hvala na pažnji, srećan put, srećan rad, srećno sklapanje braka ili možda razvod. Ako niste znali, danas je nedelja, 14. oktobar 1979. godine. Najveću popularnost stiče 80-ih, kada je postao voditelj na televiziji Beograd. Išla je na RTS-u nedeljno popodne, ono pretežno vedro, koje je vodio Mini Maks. Prvu nagradu koju je Tabor dobio, to je bila Zlatna viljuška od časopisa koji se zvao Praktična žena. I ko mi uručuje priznanje? Milovan Ilić Mini Maks. Ja srećan ko kuće da upoznam tu veličinu. I od tada je krenulo to naše prijateljstvo koje je trajalo do njegovog poslednjeg dana. Ja se sećam da smo mi između nas pričali o, ja kad sam došao i objasnio orkestru i tako dalje, ajde, napravit ćemo sastanak sa Rakom Đokićem. Ja kažem, ljudi, zamislite, on je menadžer od Mini Maksa. Zamislite da se mi jednog dana pojavimo kod Mini Maksa u emisiji. To bi bilo, kada ćemo se pojaviti? Nikad. Mnogo mi je pomogao. Posle te emisije, sutradan, interesantno, znači samo jedna nedelja kad sam nastupio kod njega, 12. februara, sutradan sam izašao iz Metropola, pošto sam živo u Metropolu, išao bulevarom, idu deca, drže se za ruke, klinci, oni jure za mnom kao, ne mogu da vam opišem to, kao ono piliće kad idu za kokoškom. Bila je neka folk parada, nego hit parada koju je radio PGP RTS, produkcija Gramski ploča. I mi smo tu naravno učestvovali. Bilo je 67 pevača, sve su pustili na televiziji, sem nas. Svirali smo u Zrenjaninu, u Hotel Vojvodini, i onako nedeljno popodne njegovo išlo. I mi bili svi u sobama, svako u svojoj sobi, ono, znaš. I gledali nedeljno popodne. Svirali smo svaki dan, samo ponedeljak bio slobodan dan. Kad odjednom u emisiji Pretežno vedro, Mini Maks kaže, a sada da vidite jednu pevačicu, jednu grupu, Slatki greh i Brena. Mi nismo verovali, pazi. I on pusti samo refren. Došla sledeća nedelja, on kaže, ej, videli ste Brenu, o, to je lepa Brena. I ponovo pusti, opet refren. I treće, kad je došlo na red, treća njegova emisija u nedeljnom popodnevu, gostovali su Arsen Dedić i Gabi Novak. Kaže on Arsen, isčuo za lepu Brenu. Kaže Arsen, nisam. Nisi čuo za lepu Brenu. Kako je? Pa evo, sad je gostovalo u Holandiji, u Belgiji, u Nemačkoj. Sad on tu dodavao, kitio ovo, ono. Ja vidim, Gabi gleda, ono, pojma nema. I on kaže, sad ćeš da vidiš. I pusti opet. A sada svečano zakoračimo u sve sedme umetnosti. Zlato doba Hollywooda, ali naravno na domaći način. Sa domaćih finskih ekrana silazi Brena. Njegove emisije su bile gledane, gledali su ih oni koji su ga voleli i oni koji ga nisu voleli. Zato što su znali, ako ne gledaju njegovu emisiju, da će mnogo da propuste. Moje bibraće, toliko
bilo jedan prijatelj, znači bilo kome, on čak kad se izlazi u susret, nikad nije znao, niti ikad sreo, niti nikad posle toga sresti. On je pomagao ljudima, ponesnima. Jedno veče, mi sviramo i ulazi Mića. Kaže Brena, ljudi, evo ga Minimax ulazi u salu i mi ga vidimo i on ulazi pravo za naš sto, vidi, kao da smo se poznavali 100 godina. To je bilo grljenje, ljubljenje, ma to, i on je tu sedeo, ali najveće što sto je bila pauza, a publika, svi aplaudiraju. Pazi, svi aplaudiraju. Vodo je on mene, i po kafanama, vodio me na prvo gostovanje kad je doveo lepu Brenu u Beograd, u hotel Jugoslavija. Ajde, kaže da vidiš, doveo sam jednu interesantnu ženu. Njegov vic jednom kaže, svi ga prepričavaju, 1000 godina. Znači, ide mu spontano ide od ruke, nađe materijal. Drugo, vole da čita štampu i štampe izvlače za svakog pevača kad je šta gde rekao, pa to ovde stoji ovaj, ovde stoji ovaj i samo stavi datume. Čovek koji ništa nije tražio. Je bio do te mere skroman. Mićo je trzak to svom šarmu. Mi smo onda umeli da odvalimo ovde i da uđemo u lepa pijanstva i da odemo s nekim lepim svetom. Ladies and gentlemen, your host Milovan Ilić Minimax. Rekao je Željku da ne želim da radim bez Valeta. Elo mi je, rekao je ovako, kao kad sedem u fotelju, evo ono što je ovde, kaže, oslonac, e, to mi je Big Lale meni. Te kraj malih ili možda veći ekran, što ja znam koliko su vaši ekrani. Kad Minimax u najgledanoj emisiji kaže, idemo, završavamo ovo, moramo u Tabor, čeka nas 100. To je značilo da će ovde već 50-100 ljudi da čeka da se Milovan Ilić Minimax pojavi. On je bio ekstremno popularna, njegova emisija je bila najgledanija. Kada se Minimax pozove, to nema šanse da kažete. Sa Pinka smo dolazili posle svake emisije, to se znalo da pozovemo goste. Ne sve, ali uglavnom smo dobrali goste, ove koje su face sa nama. Ej, zauzet sam neću, ma to su, svi su pevači, estrada, glumci, ovo, ma to su svi trčali. Domaći, neponovljivi, originalni, šarmantni, lucidni. Gentlemen, your host, Milovan Ilić Minimax. Jednom ja popio malo, oni ilaze na vrate, ja kažem, evo, Ćirilo i Metodije dolaze opet. Pa, ovaj... Prijatno je bilo druženje, možda svako se pozdravi, neko te makne, priđu da ga pozdraviš i tako dalje. Mića je bio taj koji nije uopšte držao do to da ispadne, ja sam Mića, ne. On je što, gde si Mićo? On priđe po zdravih i spoštuje. Ako neko pošalje Mići piće, pa nema šanse da on ne pošalje njemu piće. Neko od susednih stolova, mislim. Nema šanse da ne uzvrati. Mića Minimax, Šaban Šaulić, za koje ja znam. Svi su stolovi bili njegovi, jer on je bio čovek koji nije kompleksi. Ali što je znameniti, značajniji čovek, on je više sujetan. Kod njega to nije važilo. Ali umeli smo nekad i da poludimo. Sve novine srpske su objavile naše jedno lepo druženje koje se završilo sa 116 popijenih piva. Doduše, to su pa nas dvojica, ali to su bila mala piva. To je ovako nešto, 0,33 dečija doza. Ali 116 nije malo. Pa, ali dobro, trajalo je to jedno sigurno 6-7 sati. Bilo njegov rođendan. I ja kažem, gde će idemo kod oca? I on kaže, ok, idi, pitaj ga, da mu kažeš pod uslovom da mora da plati. Da ne ispadne da on časti zato što mi je rođendan. Bilo je lepo, bilo je ludo, mislim, stvarno. Bilo je jedno 10-12. I onda sam natišao do šanke i rekao sam, da mi račun konobara. Onda sam ja napravio štos, kao ono, stavio salvetu i došao i rekao sam, blokirano sve mašinske. Gospodine Iliću, izvolite vaš račun. On kaže, to volim, a bežite odatle, neka dođe konobar da mu da malo bakšiš. Naravno i Vrapci znaju i pevaju o tome da su u Grand produkciji najbolji pevači, najlepše pevačice i najbolje pevačice. I sad ću vam postaviti jedno vrlo lako pitanje. Kako se zove dama pored mene? Ja znam. Velja Žujović je inače čovek koji dan danas radi u Grandu i radi u marketingu kod nas. Ali on mu je tada bio ovaj menadžer. I ja okrenem Velju i kažem, Veljo, šta misliš, da li bi, bio sam dobar s njim tada, šta misliš, da li bi Mića došao
mi bi voljeli da on od sezone 2001-2002 da vodi ovaj Grand Show. Ja kažem, nije loša ideja, pitaću ga. I sutradan Velja dođe kod mene i kaže, vidi, Mića hoće, ali je problem Mitrović. Ti znaš da on ima zabranu za televiziju Pink. Ništa, ja okrenem Željka i kažem, vidi Željko, mi ćemo napravimo jednu promenu, ovo ono, i ja bi ostavio Tamaru Raonić da vodi, a muški voditelj da bude Minimax. Ono tajac, ništa mi ovaj ne govori. Mi ćemo ga platiti, znači Grand produkcija, i ovo ono, i tu smo, a ne znam, Željko se tu lomio, ovo ono, i kaže Željko meni, dobro. Mnogo sam voljela da radim sa Minimaxom, on je zaista ne samo legenda u ovom poslu, nego i doajen ovog posla. Minimax me je naučio da upravo ovo što sam vam rekla, da bez pripreme ne vredi ništa. I on je zaista podigao gledanost Grand produkcije i tu smo mi napravili neke nove u okviru Grand Showa neke nove rubrike gde je najzanimljivija bila neka stolica istine. A sad rubrika koja se nekad zvala Hoklica istine, međutim sad se zove Stolica istine. Na njoj sjedi jedna divna dama, sve popularnija. Ja se sećam, Seka Alesić i taman izdala prvi album za Grand produkciju, ono Ej da sam muško, to je bilo, i odmah prva emisija koju je izašla da peva, baš je Mića vodio. I ona je sela na Stolicu istine i sećam se da je Minimax postavlja pitanja ko je Seka Aleksić, odakle je, šta, kako, ono, razna pitanja joj postavljaju i Seka preko noći, ono, odma, vidi. Napravila je čudo. Pa napravila je čudo, da, moram da priznam. Imao je nevjerovatno mnogo poštovanja prema svakom svom gostu, znao je strašno puno i o tim ljudima koji su dolazili u goste i o onome što se dešava trenutno. I sve to je koristio da poveže i da na jedan veoma šarmantan i duhovito sarkastičan način predstavi gledaocima. Pevači su me, mnogi molili, ej, daj mi kod Miće, ono da idem na Stolicu istine, to je da. A neki su se opet plašili, neki su opet rekli, o, kako. Jel odlučivao ko će da sedne na Stolicu istine? Ne, ja sam odlučivao ko ide na Stolicu istine, ali mu uvek kažem, pazi Miće, u sledećoj emisiji bit će ti Seka Aleksić, bit će ti, ne znam, Viki, bit će ti Brena, bit će ti, ne znam, Saša Matić i tako. I Saša Matić je isto izdao 2002. za nas i isto je baš naleteo šta, prva emisija, odmah na Miću Minimaxa, da. Mića je bio šmeker veliki. Bio je divan, bio je jedan veliki gospodin. Mi smo živjeli blizu na Vračaru, pa smo nekada zajedno se i vraćali kolima, ako ja odem kolima pa ga povezem, pa tako malo pričamo. Njegova supruga Biljana je bila stjuardesa i ja se nje sećam još kada sam bila u JAT-u. Divan gospodin, zaista. Mića je bio neko ko je prvo jako dobro poznavao estradu, a drugo jako je dobro poznavao ljude, jako je dobro poznavao mentalitet i jako je dobro poznavao jednostavno, on ti uđe u mozak pevača i tačno, on je menjao pitanja, recimo, ja znam, znaš, on meni pošalje pitanja, šta će sve da pita, i ja vidim tačno po onim pitanjima koliko je on promenio na toj stolici istine, znaš, i koliko je otišao u neku drugu krajnost, zato što je video da iz nje može iz tog pevača ili pevačice da izvuče daleko interesantnije odgovore i to je, mislim, stvarno je bio je maher. Mića prvo da bi raspoložio publiku, pre što krenemo snimanje, on uvek izađe, ispriča neki vic, publika se tu raspoloži, ovo ono. On je bio izuzetan profesionalac. Samo ja mislim da je on bio uporan kao što je to sada Novak Đoković. Kod njega nije bilo improvizacije kad su ozbiljne stvari u pitanju. Dobro, a da li je istina da je Ceca u prvom mjestu? Istina. Znači svi smo u maju, a Ceca je u prvom mjestu. Cecu čestitam. Hvala. I želim ti za početak muške dvojke. Koliko god sam šalio, bio Šaljivđe, njemu je bila porodica na prvom mjestu. Znači pod broj jedan. Porodica pa sve ostalo. A onda prijatelj. Eto, on je čak u novinom jednim rekao da u njegove kući je ušla samo predstavna nasljednica, princeza Elisaveta i Biglave.
On je gledao svoju porodicu, sačuva od tih dnevnih događanja i da ih nekako izoluje. I ceo život njega i njegove porodice je išao u tom pravcu. On je imao problem sa jetrom. I tu se razboleo. On je vodio tu 2001. 2002. i vodio je 2002. na 2003. I onda je imao tu nesreću da je imao cirozu jetre. Morao je, mislim da je imao neku intervenciju u Italiji, u Padovi. I ti poslednji dani, on je dolazi ovde intenzivnije kad ga je uhvatila bolest i kontali smo šta da radimo. On je osjećao veliku zahvalnost prema Arsenu Dediću i mislim Kemalu Montenu koji su mu tu nešto pomagali i bio je ispunjen nekom dozom optimizma, ali se videlo da njega život napušta. Tu je Mitrović najviše pomogao, pomogli smo i mi finansijski što se tiče te operacije jetra, ali je tu je Mitrović najviše povukao i mislim da je on obezbedio i najveća sredstva da se ta jetra da dobije novu, međutim, jednostavno nije uspelo. Ja se čak već tiče to su ljudi koji su izmjeli njegov kovčeg ili sakrana. I mene je strašno žao, recimo, on je, čak i kad mu je teško bilo, on imao svoj taj duh. Recimo, primjer, on leži na VMA. Kad je prvo pričao što na VMA. I sad on, ja mu donesem knjigu neku, i neki memoar, mislim, Čerčeva, neka knjiga. On kaže, vidim ja, Markonin, neću da je skoro da izađeš iz dole, ovako da je prvo knjigu. Znači, on je znao, čak i u tim trenucima je. Da se našao. Zatekla me vest, bio sam u Jagodini u rodnom kraju i kako nije bilo dobro, bukvalno sam seo i izgubio sam se. I ja sam onda napisao za novine i rekao sam da on nije umro, on je otišao na dugu turneju. Pamtiću ga po svojoj onoj količini radosti koju je on uneo u ovu kuću, u ovaj restoran. Pamtiću ga po tome što o svemu što sam naučio od njega. Mnogo smo bili vezani i teško mi je i tamo. Evo sad pričam čisto da bi poveselio kao da on tu negde sluša. I kao da mene i za mene i dalje sluša, ali eto, nažalost, ne možemo da ga vidimo. To je bilo sve za večeras. Dakle, spavajte lepo i sanjajte nešto lepo, nešto mnogo lepo, a ja ću se već nekako uz Cecu i Marinu snaći. Ćao, nema više. K1 televizije. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.